Građani mesne zajednice Mali Bajmok od juče ponovo imaju priliku da se obrate rukovodstvu mesne zajednice ukoliko imaju neki problem ili sugestiju u terminu koji je određen samo za njih, ponedeljkom od 17 do 19 časova. Naša obaveza će biti, ako nemamo odgovor na postavljeno pitanje, da istim tim građanima u roku od najduže 10 dana pismeno podnesemo i odgovor na postavljeno pitanje, odnosno da vidimo na koji način možemo da poboljšamo kvalitet življenja i sam život u mesnoj zajednici. Ja ću zajedno sa mojim saradnicima učiniti sve da svi građani ove mesne zajednice budu zadovoljni i na neki način da im se približimo i da kontakt između mesne zajednice, odnosno mene kao odbornika i građana mesne zajednice, bude na jednom maksimalno korektnom i visokoj profesionalnom nivou.